Pozdrav svima ljudi, došli u moj novi video. Danas igramo Flampija. Jarate, šta? Okej, igrat ćemo... Nastavit ćemo, znači... Ajde, pa ja nikad nisam igrao, tako da... Fora idite. Tako da, ajde da krenemo da igramo prvu noć. Znači, prosto jednostavno doživemo do 6. Kako sam to slučajno uradio. Ovo je birthday boy, ako ga vidite sa kapicu. Čuti bre. I ovo je Flampy. Nećemo to da gledamo. Ovo je Kenja i brzine menja. Da vidimo da se nekako umerio. Oooo ne. Pazi birthday boja, what the fuck. Okej, ne znam od koga ćemo prvo dobiti jumpscare. Ja mislim da ne moramo... Uj. Gasi to. Poplaća struju. Op, Flampy je negdje otišao. Nije ovdje, evo ga Flampy. Kako si Flampy? I evo ga i birthday boy, pazi ovo. Ništa. Okej, možda malo psujem, ali nemojte, ignorišite to. Vidim sam... Ništa. O, Flampy je otišao. Flampy je tu! Ne. Jedan u tu. Ljudi, ja sam se ovdje prečastio. Flampy je tu. Ne! Birthday boy! Ne! Bark. Oh, bark. Bark. I'm a big boxer. Bark, 3, 2, 1, go! Bark. Nice. Это клоун. Honk. Это каких-то знакомых клоунов чув. О, я вентиватор! Вперед и шо? О, не, Flampy je tu. Bark. Honk. Ja sam se uspio. Okej, otišao. Ja sam se usreo, ljudi, nema muda. Birthday boy, okej, dobro ih držim za kontrolom. Gasi to. O, birthday boy, jeb! Neće općen. Ljudi, moramo se... Ja sam igrao Five Nights at Freddy's 1, tako da... Biće... Ne! Flampy, izvinite što se devila. Uj, znate kako je napeto. Honk. Što je zatvaraš vrata? Flampy ne znam. Okej, Flampy ga imamo na kontroli. Okej, dobro se držimo ljudi. Ajmo. Bark. Honk. Bark. I ja mislim da će klovan još malo doći. What the fuck? Flampy, quick! Aha, birthday boy je došao. Ne! Flampy, nemoj to da radiš.
Okej. Okej, mislim da smo dobri za sad. Kako sam tu? Kako sam tu? Dobro, ovo mi se kači da mi izađe ovaj jebeni šta je god, ovaj, dobar. Užonje ko, ne, nisam mislio baš Honk neko. bark. Honky bark, dobar. Ja se iskreno ovdje. Ne, seri. Izvijem se. Ej, imamo li neki čudan? Ljudi, ste vidjeli deo? Da. Se vratio. Jo, vidi šta je ovo. Će mi dati malo mira ovdje. Ne. Neko je tu. A, to je ono stranje što je ono crveno, otvorili smo to. Nije. Ko je došao? Ne. Izvini klovno, ali moram da proverim. Dobro. Jo.